kažu da ljubav gazi kilometre, da srce stotinama kilometara od Humske kuca još jače, a pravi primer za tako nešto je naš današnji gost, Dušan Jekić, verni navijač crno-belih, kojeg ćete videti na gotovo svakoj utakmici Partizana. Dolazim iz Bosne i Hercegovine, dolazim iz Obudovca, mjesto kod Brčkog. Dolazim skoro na sve utakmice. Treba mi nekih 4 do 5 sati ukupno da dođem, jer dolazim preko granice, preko Hrvatske. Zadovoljan sam volim Partizan, zbog tog dolazim, to je to. I volim fudbal. Pa nije mi nikad teško. Nekad bude komplikovano s obzirom na granice, ali nikad mi nije teško. Dušan je redovan u Humskoj, a svoje sugrađane je takođe zarazio ljubavlju prema crno-belim bojama. Kupuje im karte, vozi ih na utakmice. Pa ja dolazim praktično s kolima sam, mnogo mi je ljepše u društvu, s tim što na jedan način pomažem im Partizanu, pomažem im svojim prijateljima da dođu sa mnom da se provedemo, to je to. Dušan je prepoznao trenutak u kojem se Partizan nalazi i odlučio da pomogne svom klubu, time što je donirao iznos svoje godišnje penzije. Hvale vredan gest koji još jednom pokazuje ono što svi već znamo. Partizan ima najvernije navijače koji ga neizmerno vole. Pa sad je klub u teškoj situaciji, bar tako su mi rekli. To je moment da ja pomognem u granicama svojih mogućnosti. Volim Partizan i to mi je nekako kao dio porodice. Puno uspomena, puno neverovatnih utakmica, ali jedna je posebno ostala u sećanju našeg Dušana. Izgubili smo u Engleskoj 6-2, bilo je nezamislivo da prođemo. Ja i moj jedan prijatelj smo pobjegli, ilegalno smo otišli od kolega zvezdaša, da ne znaju da smo otišli na utakmicu. Došli smo na utakmicu u vrlo komplikovanim mogućnostima, odgledali utakmicu i vratili se ujutru na posao.